Evo mi sad idemo u ribolov. Nema mi hodat po vrtu. Pod punom spremom. Ajde. Gdje ćemo trošiti? Desno? Da, tam desno kod onih vrba. Pa, Blue nešto lovi. Ili ne? Tu, kod ove vrbe, negdje. Ne znam točno. Evo sad idemo ovdje prek potoka. Mislim, nije neki potok. Prije je bio. Ajmo! Ej! Idemo! Čekaj, neki kupac je problem. Ok. Dobro, otišao je. Ajmo! Tu je prije bilo voda u ovom potoku, sad više baš nema. Da. Ne pada puno kiša. Blu, ovdje dođi. Tu? Na, pa blu. Nekak je trava već velika. Pogledajte Blue u travi. Evo jezerca. Da, evo malo jezerce. Gdje je ribica? Vidi. Evo nas kod jezerca. Tu se sve voda miče i žubori. Ne, ribice na vrhu, vidiš ih? O, tu su ribice, ne znam da se vidi na kameri. Evo, vidi se. Tri ribice, četiri. Možda će nešto biti danas. Blu, dođi. Pogledaj kako idu mama i ja, tu malom. Da. Vidiš, sad dok je jako sunce, onda nema žaba. Ribica. Kako ima žaba? Pa nema, one ti se mahnu sa sunce. Mama, zato pogledaj ova tu, kaj ima. To su puno glavci, da. To pođe postali žab. Možda Blue skoči u jezerce ili nešto. Kao što smo, kao što već znamo, husky jako vole vodu. Žaba. Žaba je skočila. Ajde Borno, pripremi štap. Tako, nije neko veliko jezerce. Ali ima ribica i zabavno je doći tu. Evo pripremanje aparature i otklapanje štapova. Pripreme kruha. Mamac. A, Blue se tamo šeće. Ljubaš briga. Evo prvi zabac u vodu. Evo. Tu je plovak. Evo ribe. Evo ga. Sad se to obično čeka. Ja da. Da. Blue, a što ti radiš? Ti tu plašiš žabe. Da. Ha, dobro. Gle, Borna, potonulo je. Gle. Lažni griz. Gle, ne. Dobro, evo, dođemo natrag dok neke, možda se neke dogodi. Opa! Evo malo spusti dolje. Evo ribice.
Jej! Imamo ribicu. Ajde, izvadi u Borna da se ne otkvači još. Vidi, Blu, što je ovo. Blu, vidi, kaj je to? Je li to ribica, Blu? Pazi da ne grize udicu, Borni. To bi bio problem. Opa. Digni u zrak, gore, visoko. Eto. Mama sada stavlja mamac za mali ribetine. Mali mama za malu ribu. Ajde, Borni. Evo, Borna sad ovdje peca. Opa! Odma! Instant riba! Ja se osjećam da je riba gore, nije ni plova po to. No! Lo? A dobro. Ribica za naše vrtne jezerce. E to vr... Ko to? Evo novi mamac. Pogledaj koliko ih ima. Ne smije da došla. Koliko ribica. Vidi ribice. Vidi ribice. Evo još jedne. baš nam ide danas. Ne. A opala je. Borni, ti gladan? Da. A tata je ručak sprema. Kaj je to, Blu? Sam opala vodu. Mama, dajte jabuku vodu. A tam te jabuka. Nećete vi mene. Hajde, dođi po to. Problem, ha? Problema za haske. E da nek sad stojim ovo. Pa možeš ti sam ribu izvaditi? Ne mogu, ali ja. Da vidim da li ide Blu vodu. Neće. Htjem da bacim tu malo klik. Hoće ti izvlasi što? Sada da mi nije ovo tu kalibrirano, kaj je već. Ajde. Fina jabuka. Evo je! Sve uz jabuku. A nije haske problem biti u vodi. Ma, kako. Da je vidimo. Da vidim baš kako pliva. Možda ne pliva? Kako ne pliva? Pliva. Nema ko da ne žele ići dalje. Da. Možda ne zna pliva? Neće Blu u vodu. Kupati Blu. Ovo prvi put da ju vidim da ne želi u vodu. Da. Gle, ne može do jabuke. A! Evo ga, evo ga! Pliva Husky, pliva! Ja, može Blu. Ha? Može Blu. Bravo Blu. Opa, čekaj. Joj, pa vidim za kaj nije mogla. Oj se, oko noge. Da.
Kako je sad mala. Da. Da vidimo je li sad se oslobodila. Aha. A zaplivala je, jel da? Tu nije mogla stajati. Nije. Sve to, ali vrijedilo je komadiću jabuku. Ok, evo pokupili smo se i sad idemo natrag doma. Da, evo nas. Bok, tata. Bok, je. Negdje 10 riba imamo. Nismo. Evo gledaj mladi luk. Super. A meso? A meso? Ajde, koliko poprezno. Da vidiš. Pazi još. Lijepo izgleda. Tu naravno i blu izgleda. Naravno i blu gleda. Od čega takve boje? Od dima. Ozbiljno. Boš lijepo izgleda. Kako je to kura? Evo, ideš snimiti. Krskava. No, super. To baš dobro. Ok, evo ga, sad stavljamo ribice u jezerce. A blu je isto mokra. Ajde. Da. Nije. I ribe su svejedno grizle. Da. A na kraju već. Ajde, s rukom. Jesi sve? Jej. Jej. Sad su ribe sretne. Nadam. Da. Aj blu kad se okupala, naravno. To je ukrasno pravo. Da tu ima, da i ti vidiš ribice.